Ma da. Slopsi! Jedi govna! Pusti kameru u plod! Ne vuci to, prekida! Znate li kako smiješno izgledaju ljuški? Da, da, da! Pa ćemo da vidimo ništa na slika. Ajde! Tu se radi, radi! Da! Reklame! Ne diraš ništa, to samo stavi i slušaj. Možda da se da ih samo čuješ. To što mene je izvinio. Dođi sa mnom. Čekaj, prvo počne da pričam. Maki! Majku. Majku. Mami, ne čujem te ništa. Napravi kameru Ivana i ti ću se sisa. Pa ne čujem ništa. Ma ne vredi, ne čujem. Probaj ovde, Ivana. Ovde probaj, ne. Zapalo je. Ne, ne, nije za pozdrav. E, a taj je ovde kada slušao, cima. Ivana. E. Ja kad nisam čula ovo... evo ga, čuje se, čuje se. A pogledaj se gubi. Podigni kameru, ne, on se sisa sam. Me čuješ? Čujem te sada, desi, Maki. Na poslu sam, sine. A ti radiš? Iznenadila sam se. Zatekli su me na poslu, sine, znaš? Ja sam znala da si na poslu, zato sam rekla... Rekla sam... Jesi dobro? Jesam, dobro sam, rekla sam... Jesi dobro? Jesam, a ti? Dobro sam, dobro sam. Jel imaš nešto da me pitaš, sine? Ne, pa reci mi nešto bitno što imaš da mi kažeš. Pa imam bitno da ti kažem, mislim da to sama znaš šta hoću bitno da ti kažem, sine. Dobro. Znaš kako smo se dogovorili za neke stvari? Da, dobro. Znači, samo to da ispoštuješ. Dobro, hoćeš još nešto? Mislim da trebaš da počneš da razmišljaš o stvarima kad budeš izašla napolje. Dobro. Znači, ne možeš da uništiš sve što si imala napolje. Dobro. Jesi me razumela, sine? Da. Znači, brinemo za tebe... Gledamo te non stop i moraš da budeš toga svesna. A što brineš? Želim tamo sve da pozdravim, sine. Dobro. Sve trebaš da pozdraviš, sve je u redu, pozdravi Stefana. Hoću. Ti vodi računa o sebi i moraš da misliš na sebe, sine. Dobro, hoću, okej. Jer znaš? Da. Mislim da ne misliš puno na sebe, Ivana. Dobro, da. Nije dobro. Jer znaš na šta mislim, sine? Znam, misliš na odnose. Tako je. Mislim, to je mnogo ružno, ali ne želim da komentarišem i ne želim ovaj razgovor da se u to pretvori. Sine, jesi dobro? Ja jesam dobro. Reci mi još nešto bitno koje možem kažiti. Šta radi Stefan? Pa da ti kažem nešto. Stefana da pozdraviš. Dobro, hoću. Eto, to imam da kažem. Mada te slabo čujem i sve za drugare da pozdraviš. Pozdravljam tebe, jedva čekam da izađeš. Dobro. Sad sam se malo uzbudila zato što je ovaj poziv iznenadan, ja sam na poslu. Očekivala sam kući da će biti. Ma dobro, ja sam očekivala da će Marinu da zovu. Mislim da ne treba ništa da ti kažem što ti ne znaš. Dobro, reci mi nešto bitno ako imaš da mi kažeš. Ništa bitno, osim toga. Eto, osim toga. Dobro, a ste... Znači, moraš da vodiš računa o sebi, moraš da budeš svesna da se sve napolju prenosi i vidi. Ne možeš da radiš neke stvari ako si navikla, eto tu, da gledaš. Mislim da si se malo pogubila. Čini ti se da su neke stvari normalne, ali nisu normalne. Dobro, okej, dobro. Nemoj da se svađaš, nemoj da psuješ. Dobro. Provedi ovo vreme na neki lep način. Dobro. Mislim da nema potrebe da ulaziš u sukob sa bilo kime. I, znači, samo vodi računa o svom ponašanju. Dobro. Ja sam za ljubav, ljubav može da se... znači, u njoj može da se uživa i na drugačiji način, sve ima svoje mesto i svoje vreme, znaš, sine? Dobro, dobro. Sve ja razumem, ali opet... Dobro, razumela sam. Neke stvari ne smeš da zaboraviš. Barem ono što smo se mi dogovorili. Dobro, reci mi šta radi Stefan. Svi su dobro, svi te pozdravljaju, tata je dobro, Stefan je dobro, mi samo sedimo kući i čekamo da se sve ovo završi i da te vidimo, sine. Znam, znam, dobro, ja sam se iznenadila kada je... Veliki pozdrav svima, sine. Dobro, okej, ali reci... Svima. Jel imaš nešto? Sine, jel te nešto boli, jesi zdrava? Ne, ništa, jel imaš ti nekih problema ili bilo ko? Mi ne, samo neprijatnosti, svoje lične neprijatnosti, ali o tome ćemo pričati, sine, kad budeš izašla, je znaš. Dobro, dobro, još nešto? Kao i uvek,
kao i uvek, uvek u nekim situacijama pomisli šta bi ja pomislila o tome. Je, znaš, ljubavi? Da, dobro, okej. Okay. Ja se nadam, sine, da si me razumela, da si dovoljno shvatila. Jesam. Jel se mešate negde, jel se čujete sa nekim? Ne, ne, niti se mešamo, niti se oglašavamo ništa. Kao što smo se dogovorili. Pa ti znaš da tvoja mama poštuje svaki dogovor, jel tako? Dobro, a tata? Tata isto tako. Ba znam, rekao na Stefanov tata da se čuju. Ništa, samo su preko nekih prijatelja razmenili podrške međusobno, tako da to nema ništa. Nemoj da misliš da je nešto drugo. Dobro. Ja sam ti rekla kako smo se dogovorile, ja poštujem taj dogovor, sine. Dobro, je li Marina u Americi? Pozdravo. Ne čujem te, srce. Je li Marina u Americi? Dođi, dođi. Jeste, Ivana, u Americi je... Pa gubim vreme, dobro. Je dobro. Znači, sada je dobro, mada je tamo kod njih još uvek malo kritično, ali nećemo o tome. Bitno je da je ona dobro, mi smo dobro izašli iz svega ovoga, bilo je malo napeto, ali ništa to nije strašno. Dobro. I nemoj da misliš, sine, nemoj da misliš da je tebi teže nego nama. Budi sigurno da je ovde nama mnogo teže. Sine. Dobro, jel Stefan dobro? Stefan je dobro, radi, Stefan, Sandra, ja isto tako radim, ja se sad šetam, sine, po kancelariji. Dobro, su izlazile neke gluposti. Znači, uhvatili nespremno, mnogo mi je drago što si imala poziv i mislim da si trebala više da insistiraš, Ivana. Kad nešto želiš, moraš da se potrudiš. Dobro, reci mi, su pisali neke gluposti? Jesu, svakakve gluposti, ali to nema ni veze. Pa reci mi. Znači, moraš da vodiš računa zbog sebe. Nisi ti mala da ne vodiš računa i znam ja tebe u fazonu šta me briga. Ne može tako. To znaš i sama, sine. Dobro, meni je bitno da vi niste imali neke neprijatnosti i neki problem. Ne vidim te, srce. Ljubavi moj. Jao. Sve, pozdravila tebe, pogotovo, ja te zovem da uđeš, ti nećeš. Ne, pa dobila si pozdrav, s majkom pričaš. Pa ništa, kao, podržavam ljubav, tako treba, jer ako smo imali neke neprijatnosti, kao, nismo sve u redu, kao, samo kao, eto, kao, taj, da, kao, vi niste mali, ti nisi mala, trebaš kao da... kao ti, kao pomisliš kao možda kako je nama, kažem dobro ste doživljavali neko ako neprijatnosti vezano za zadrugu, kaže ne, kao sem tih odnosa, kao nismo, kaže samo da znaš sve se snima, sve se vidi, kao ja znam da si ti u fazonu kao baš me briga, kao ali trebaš ti da izađeš kao odatle, kao moraš kao odmah misliš na sebe, ti si kao opet žensko. Da, ne mogu se setim. 100 puta mi kaže, na poslu sam, tela sam da budem kući, kao kada... kao kad sam imala poziv... ne znam što mi je ispredo. Ajde, polako. Da, vratit će. Ajde, sedi, boli pljugu, ajde. Pozdrav veliki. Pa ništa, sada. Pa ne, kao sve u redu. Pa da. Samo eto to. Kod drveta i na puši. Što si zvao moju mamu na poslu? A što, još nešto, tvoj si dobro, Stefan. Sve dobro. Samo ovo mi je... Gde su mi cigare ovo dali? Evo mene. Aha. Pa ne. Kao, znam, samo mi 5 puta pominje to. Kao, ispuštaj što smo se dogovorili. Šta sam pitala? Za natpis. Znala sam da će te prekao. Ja, majke ti. Šta ti je rekao? Kaže, sad si tu, stavi sad tu. Kaže, piše sva, kao pišu svašta, kao... Jer reko, reci mi, kaže, ma svašta, kaže, za... Ako da ćeš nešto da učiniš, to znaš da li pišu. Da, ne možeš ništa promijeniti. Svima sva što pišu. Ko? Trebala si mnogo ranije da tražiš poziv. A šta smo i... Ne znam. Ne znam. Nemam pojma. Marina izvršila se. Jeste ona u Americi, ali kaže da je bilo baš kritično tamo u Americi da su. Što se tiče korone. Kaže i ovde je bilo baš napeto, ali je sad sve okej. Okay. Vidim da je besna. Rekao, skin se čuje. Ne, nego, ja rekao, nemojte da se... Rekao, nadam se, rekao, da se ne petljate, znaš, da vam...